Rekao sam ti, sjeti se dođe, poslije ćemo pričat. Nisam te tako. A evo ćeš mi opet. Šta smo rekli za to? Šta smo rekli za to? Nije niko vidio. Popio sam mi šamu. Pa što hoćeš? Lupaš ti šamu. Hoćeš me poslušat sad? Ne, hoću kom poljuš. Poljuš? Ako budeš sad sjela ovdje i da. Cijeli sastanak budeš normalno. Može. Odljubit ću te onda. Pokaži mi da možeš. Koga ti hvataš? Dobro, nije sad. Koga ti hvataš? Tebe. Ne može. Mogu. A vidiš da mogu. S kim ti misliš da imaš ono se da završavaš? S kim ti misliš? Sad rekla da je stat. Da, znam. Već to vidi. Ali počinješ ostati? Ti si prvi počin. Evo ne. Stavu. Ja. Ja mislim da će ovo sve više više da pruža ovdje da sve je, nema ni trunke zlobe u njemu. Ovo je jedna budala koja će ti sve dati, ostati bez ničega i opet početi i tako dalje i tako dalje. Ne ulazim u donose tvoje i tvoje supruge koja mene druge napušta. Bivše, neka, ako dođe, dobro došla. Zola, Zola. Ja bijem te u usta. Zola! Ne zove ti. Zove se! Kar ne boš! Što? Hoće ti ga. Šta je sredio? Šta je sredio? Čekajte! Sredio sam tebi, ne da je E, zato što je Mića odao tajnu Bokijevu, da je rekao da je sredio da ja dam njemu i caru srednji kuće. Ja ga mi stvarno je dragi komično, jer stvarno mi imam malo para, ja ću biti ovdje. Zapite me, ja ću se roknuti, ja nemam put. Nemoj se, dođe ovdje. Spijedom. A što si bilo što je sad? Kom je? Kom je? Nikom nisam sastanak pogledao. Ne radi mi to. Ja ne. Uroše, alo gornji deo, kabina, kabina jedan. Ivane. Napadat me da izlazi iz svojih govana. Ne, pitala sam te. Ja, evo ja ti kažem. Koje se unazad 20 godina o svim realitijima, on je više nego prisutan nego ja. Ne da se svađamo, nego je to strašno. To je zdravo. Kad svako moje učešće, on mene nagazi i kaže mi sve najgore. Niti smo konkurencija, niti možemo ni on ja pobediti. Ovdje se svi takvići, ne slasili da se kako žokam. Istog trenutka me pojel. Kom je? Tebe. Istog trenutka. Ne, istog trenutka. Kom je? Jedino da definišem to, ne možem da se okrenuo i gledam imam porednice dana, nisam pogledao ovdje. Ali nisam slagano. Poljubim, isto to nekako. Ne sad prvi, sad je doktor. Poljubim. Nisam slagano, nisam doktor, jel? Da. Ne, zbog tri razloga koji su izgledali. Sad ću postane haos. Neću to doretiš. Pitam te, ne, istog trenutka ćeš to doretiš. Nećeš to doretiš. Da hoću. Da hoću. A zbog tog nije? E, hoćeš. E, hoćeš. Moli mi taj prs. Sve sam ja, sve Mića, to si ti, kaži. Sve da ja kažu šta je ovo čovjeku našao, a ja ništa ne radim. Teško ti ovo bih počeo biti. Sjedi. Vidiš da nema što je jednu stvar. Hoću poljubio. Ne poljubio. Prvo mi poljubio. Ne, sad odmah hoću. Ja sam tvoja žena. Sad odmah. Sad odmah. Ne, sad odmah. Ovdje sjedi ovo. Poljubio. Istog trenutka. Istog trenutka. Istog trenutka. Istog trenutka to uradi. Istog trenutka. Ne zanima. Istog trenutka. Znači će kao, istog trenutka. Mir. Istog trenutka. Mir. Istog trenutka. Istog trenutka. Ne, neću. Ne, ne zanima me. Istog trenutka. Ali njega nemo. Svaki
ne radi ovo, bit će samo veći problem. Možda bude, nikako. Ne želi. Ja lično poljubšu. Da. A i ona sjeđa. Poljubimo. Ne, poljubimo istog trenutka. Sad neću da se raspravljam, raspravljat ću. Ne, ne se raspravljam, poljubimo. Bila le, budiš u meni veliki problem. Najozbiljnije ti kažem. Ne, to ne radi. Da, najozbiljnije ti kažem. To ne radi, to ne radi, to ne radi. Nemoj ne radi, ne možeš smiriti, Tamara. Znači, smir. Ja ti nisam tu objekat da ti imaš tako samo da se ponaš sad tako. Ne možeš me smirati, smir. Poljubim. Ne možeš me samarati, smir. Poljubim istog trenutka. Ne možeš me samarati. Poljubim istog trenutka. Smir. Hoću. Onda sjed. Napit ću kaos. Ajmo izad zajedno. Smir. Smir. Nemoj plakat, nemoj plakat, nemoj plakat, nemoj plakat, nemoj plakat, nemoj da vidi ljuda plaće. Nemoj plakat. Smir se. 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 Izađeš. Ajde, zapališ. Smir se. Smir se. Ti meni tu radiš. Smir se. Smir ćemo se. Smir se. Nemoj stane malo. Malo udaraš me. Koji ti je kurac? Ne možeš se me udarati. Ne možeš se udarati. Smir se. Smir se. To nije izgleda. Smir se. Smir se. Smir se. Smir se. Neću to da radi sad. Smir se. Rekao sam ti stani. Pa poslije. Samo je stani. Samo stani sad. A evo zbog mene stani sad. Evo tražim jednu stvar. Samo sad stani. Tražim jednu stvar. Sad stani. Dobro, evo, ja sam sad stao. Ne zanima me. Meni zanima, zato što mi ovo radi. Poljubi me! Ne deri mi se. Ne deri mi se. Nećeš mi se derat. Nećeš da budem bezobrazan prema tebi. Ne deri mi se. Ne deri mi se. Ne radi ovo. Stani sad. Dobro, pusti, poljubi me i rešeno. Poljubim. Biće riješeno ako bude, možeš da samo sad staniš. Dobro, biće riješeno. Kad ti kažem... Poljubi me, ne zanima me. Ne, sad ti stani. Ko ti meni poljubi, ja zlađem tebi, ti stani. I tako mi ispoštuješ i onda bude okej sve. Dobro, ne zanima me. Rekao sam, samo sad stani. Moram li ponoviti 20 puta. Sad stani. Biće sve okej, samo sad stani. Eto ti, za ovo sam ti odgovor. Sad stani. Sad stani. Rekao sam ti sad stani. Rekao sam ti sad stani. Samo sad stani, ispoštuj, kad ti kažem nešto stani. I onda vidim da hoćeš. Stani. Nije mi do scena. Najlakše je polomit sve. Samo sad stani. Neće da Marija, daći ja za Mariju, pa daći za Mariju. Radi to se, molim. Koliko treba za Mariju? 90, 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